Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Evo, tu je Ivan, tu se skriva pored mene, vidite. Ovu tu točkicu vidite ko mali minjačić. Tu je moj Ivan, a neće biti kod moje supruge, pred kadru. A sada, mi smo otišli danas malo u reciklažno dvorište, nismo snimali put jer mi je uska baterija. I sada mi je uska baterija, ali dobro. Ali za jedan od 17 minuta video imam vremena. I čak 15, ali dobro. Prezentaciju, evo kaj smo kupili našem dragom Kauflandu. Eto, pošto moj dragi sin koristi ove dobre pamper pelene, evo, on to mora složiti vidjet. Sad ćemo to vidjet. Tako je. Onda smo kupili jedne vlažne maramice. Ko vidješ, Jone? Ali gore ili dolje ili kaj nešto? Evo. Znam da to hoćeš vidjeti, tako je, i kupili smo što bi mi Hrvati rekli brisobus ili papira za WC nam je naš već pri kraju. E, ali to nije sve dragi moji, tu imamo jako puno lijepih stvari. Da vidimo. Kupili smo jednu... A ko ti je kriv, Ivane? Zakaj stano kliziš dolje? Kupili smo jednu tortu, koju smo već imali prilike jesti. Da si malo za sladim minuta i da si sladim torta. Onda smo kupili... Kitke čanki ovaj... Kitke čanki. Original zapravo. Da. Žitne papuljice. Tako, to smo kupili. Onda sam ja kupio nešto za vrt, pošto moramo neke stvari odredati pred našeg prozora, lupajmo u staklo i u prozor, to moram maknuti da malo što ne bi došlo do toga. Jer je to jako opasno. Evo ostali jedan ananas, a mi ćemo ga iskoristiti. Mi ćemo ga iskoristiti za smuti. Štipaš me! Dobro, evo ti, ajde, kad hoćeš vidjet, pogledaj. No. Eto, ono, pogledaj. Kupili smo meso. To je švinski vrat bez kostiju. Evo ga, to smo kupili. Kupili smo... Svinjski bez kosti, kaj je to? Svinjski časko meso je to. Aha, evo, čuli ste. Zdaj ponavljam ko papiga i... Kupio sam još jedne pahuljice za smuku. Eto. To bi bilo za sada toliko od mene. Naravno... vidjet ćete i taj video, tako da nas pratite redovno, sad ćemo, ja ću sa suprugom napraviti koji ručak, možda ćemo i prezentirati jedan smuti, da je ovaj, već mi se sin neka ljuti, kaj je bilo, skini taj, da, i tako. Da, eto, sad ćete vidjeti sve ukupno što smo mi danas svega kupili. Tako da ćete vidjeti i u ovom videu. I to je to, nemamo šta drugo reći. Eto, sad ćete vidjeti i to je to, samo sekunda. Eto ljudeki, ovo je danas kupljeno u Kauflandu. Sa ovo dvoje, evo. Bravo Ivane, kak sam ja dobrica, eto, to je kupljeno danas u Kauflandu. Eto, to je to za nas toliko danas i vidimo se u idućem videu. Da. Ajde Ivane, i ti neke reci. Ajde. Da, da, bam bam. Da. To je to. Pozdrav. Pozdrav.